Ćao svima, ja sam Iva Paradžanin, vi gledate novu epizodu podcasta Tampon Zona. Ovaj podcast možete gledati i slušati na YouTube-u ili da slušate na SoundCloud-u, kako vam je lakše, a sav sadržaj vezan za podcast možete da pratite na platformi Mondo Ona. Jako mi je drago i moram da priznam da sam posebno srećna zbog moje današnje gošće. Sa mnom je danas naša poznata reperka, pesnikinja, pre svega jedna hrabra i vrlo inspirativna žena, Ivana Rašić, poznatija kao Sice MC. Ivana, dobrodošla. Hvala ti puno na pozivu, meni je čast. E, i meni isto. Pre nego što počnemo pričamo, moram da kažem da stvarno sam baš sam ono zadovoljna što si konačno tu i mogu pričam s tobom, jer uvek kad gledam ili slušam tvoje pesme ili čitam tvoje intervjue, uvek sam u fazonu, bože što bi ja volala sad sednem i da pričam s ovom ženom o svemu i svačemu, tako da mi je drago što ćemo uspeti bar delić toga da razgovaramo. Za početak, meni je jako mi je drago što si ti žena koja je, javno kaže, ja sam feministkinja i jedna si retko od poznatih ličnosti koja to radi. Iako ja uvek kažem, postoji mnogo poznatih ličnosti koje nisu ni svesne da su feministkinje, zato što postoji to neko krivo tumačenje toga šta je feminizam. Pežurativno značenje da se dodaje tom terminu. Neki prizvuk taj, da. Pa bi te pitala, ti si javno i u pesmi i kroz svoj rad to mislim, ilustruješ, pitala bi te za početak šta tebi predstavlja feminizam? To je pitanje na koje ja ne volim da odgovaram. U suštini, postoji taj jedan moj lični feminizam. Dođe, to me više zanima, šta je to? Pa, to je nešto, ja mislim, što potiče iz detinjstva. I to je nešto čega sam ja bila svesna maltene odmah. Čim sam, da kažemo, ono, tipa u osnovnoj školi počela da kapiram neke stvari i nekako sam, tada nisam to znala da definišem, ali taj neki moj bunt i taj neki moj, to neko moje isterivanje pravde i kapiranje šta se tu dešava i kao šta nije fair je počelo još u osnovnoj školi, a kulminiralo je da ja sve onako shvatim i definišem na fakultetu. Zato što se na FPN-u to i uči i onda lakše možeš da, znaš, kao osvestiš sve te neke stvari koje intuitivno i prirodno postoje u tebi. Tako da svaka žena u svojoj biti jeste feministkinja kada se nalazi u ovom društvu kakvo jeste. Znači, ona prirodno treba da stremi da se solidariše sa drugim ženama, da pre svega razume svoj položaj u društvu gde je, da nađe načina kako da se izbori za bolje, jer mnoge žene pre mene, pre nas, su uradile to za nas i treba žene da se edukuju, jer neko drugi je to uradio pre, ne znam koliko sada godina. Da, meni je nekako feminizam i to što ja danas radim i što ti radiš i svaka od nas, ali i ta svest o tim prethodnicama koje su nama to sve omogućile na kraju kraja. Jako je bitno, zato što takođe položaj na muzičkoj sceni moj je nešto što meni nije dato i meni ne bi bilo dato bez obzira na moje kvalitete. To je nešto zašto sam ja morala da se baš borim godinama. I imaš dosta komentara, pa kao šta u stvari one žele, šta one hoće, ljudima nije jasno. To je jedno nerazumevanje stanja stvari. I to je jedno površno gledanje uopšte na ulogu žene u društvu, ulogu majke, sestre, radnice u prodavnici, šefice, direktorke. Sve je to nešto što je nama pomoglo raniji, da kažemo, talasi feminizma, ima ih tri, svaki je doneo jedan veliki korak napred i to jeste neka kao marginalna tema u Srbiji, a da ne sme da bude, zato što Šta misliš, što se tako taj izraz posmatra kao nešto rogobatno ili ružno ili pežorativno ili ne znam, ono, žene često isto i same se odriču kao te reči, kao ne, nisam ja to, ali
Da, pa to su žene koje možda nemaju toliko, ja i to mogu da razumem, one nemaju toliko uvide u društvene nauke. Žene koje se bave društvenim naukama tačno znaju šta je šta, da definišu. Možda neke žene koje nisu u oblasti, to jednostavno do njih dopire to neko, da kažemo, pežurativno značenje feminizma koje je krivo, koje je netačno, i onda one jednostavno da ne bi bile, da kažemo, brendirane, one žele da se od toga odmaknu. Da, što stvarno stvara jednu konfuziju, zato što mi imamo tako, feminizam je marginalizovan i kao i neke druge stvari koje ne bi smele da budu. Ljudi stvarno ne kapiraju da što je feminizam jači, to će svima u društvu biti bolje. Da, ne biće, samo ženama, nego svima nama. Da. Biće svima nama, biće muškarcima bolje, biće deci bolje, jer uloga majke će biti, da kažemo, kako da to formulišem, biće naprednija i bolje i biće lakše. Da, biće dati značaj koji, mislim, zaslužuje. Za sve buduće devojčice i dečake biće mnogo lakši život, jer što više muškarci, što im više pomognemo da razumeju žene, a mi tu u suštini mene to malo vređa da ja moram nekom da objašnjavam. To mi je baš onako, ali već ako moram. Mislim, ako smo mi živele do sada u dominantnom muškom diskursu i ako sam ja kroz muziku mogla i kroz romane, kroz literaturu, konzumiranje kulture. Pop kulture neke, da. Dobila jedno viđenje iz muškog ugla, prihvatila, razumela ga, empatišem se sa njim, ja to očekujem i od muškog roda da dajem im svoju vizuru. Ljudi, mislim, vi možete da razumete mene kao ženu, jer ja mogu da razumem vas kao muškarca. Nekako mi je glupo da to sad ja moram da kao... Da držiš neke radionice i sad objašnjavaš i da ne znam. To je da. Prirodna stvar. Ti muškarci koju će imati, osjeti, no. Imaju majke, sestre, žene. Porodici će biti bolje. Tako da nekako te neke stvari koje su prirodne meni, a uvek su mi bile prirodne, mi je glupo da moram da dodatno objašnjam, jer to nije ono kao nuklearna fizika. To je nešto što tebi prirodno treba da bude. Da, da skapiraš. Pomenula si to kako si ti kroz muziku shvatala neke određene stvari i ti si na sceni koliko godina ima? 17. Da, ja sam, da, to kad sam gledala i kao videla da li je moguće da si 2002. godine krenula. Ti si uvek nova i nekako se nova predstavljaš i sveža Super. Si i tako izgledaš kao tinejdžerka. Ja sam za ono kao 17 godina, wow. Preduga. Tako da, da, ti si 2002. godine krenula kad je stvarno bila dosta drugačija sredina ovde i ti si počela otvoreno da pričaš o nekim stvarima i o politici i o ženskoj seksualnosti i kako je to tad bilo i koliko se to pomerilo sad? Kako ti se čini eto, sad kad ispratiš tu jednu liniju? Da, pa morala bi da napomenem da je tada, da kažemo, društvo, muzička scena bila drugačija u smislu... da kažemo, konzumiranja mm-hmm. muzike, bilo je drugačije. Internet nije bio toliko dominantan. Samim tim je bila drugačija i atmosfera. Morao si stvarno da izlaziš u klubove ako si hteo nekog da... Nekog da slušaš, da. Ako si hteo da sretneš kao potencijalne ljude sa kojima možeš da sarađuješ. Mm-hmm. Jer ja sam u muziku ušla bez ikakve, ono... sad, da ja tu imam ekipu kao neke, jedan da. Drugar mi je beatmaker kao što je sada. Tada si morao baš onako da se potrudiš da, i da izlaziš. Da mingluješ. Da mingluješ i kao nije kao kompjuter bio dominantan, nisu postale društvene mreže da bi te ljudi znali, da bi se ti izborio za to neko svoje mesto, ti si morao da budeš fizički prisutan. Znači, virtualno nije postojalo, postojalo je u nekom manjem, znači ljudi su posjedovali kompjutere. Da, ali tek se to sve zakuptavalo. Tek nakon 6 godina sam ja, ne znam, ono, dobila komp, pa ne znam, kao otvorila MySpace i da. Tako to. Ovi, tako da samim tim, pošto je
to bilo drugačije, naravno da je i ovako, ovako sve drugo bilo drugačije što se tiče kao mene, pojave tu. Postojao je, vezano za tvoje pitanje sad konkretno, postoje jedan onako šok i otpor, a ja nekako svojim delovanjem nisam olakšavala stvari, zato što nisam htela da idem utabanom stazom. Linijom manjeg otpora nekom ušaškanom, da. Ne, ja sam htela da stvorim nešto svoje, da. I to je taj ego trip, gde ja ne želim uopšte da poslušam ni jedan savet i gde ja tvrdoglavo krčim neki svoj put, idem glavom kroz zid, donosim loše odluke, previše se trošim ili ili onako želim da sad stvorim toliko nešto drugačije da niko ne može da me skine. I u celoj toj, znači, em se pojavljujem kao neki nebrušeni, ajde reći ću, dijamant, iako je to onako malo onako diskutabilno, ali se pojavljujem kao neko neartikulisano prilično stvorenje koje prvo nema iskustva nikakvog u muzici, nikakvog. Drugo, ego trip me toliko vozi da sam spremna da apsolutno izađem na scenu, a da nemam pojma. Mislim, to se ne radi. Da. Ali, znaš ono, kad se navučeš na adrenalin, meni je, ako ja ne izađem neko veče gde postoji potencijalno da dobijem mikrofon na 2 minuta, neko da te čuje, da, da, meni je 2 minuta kao 2 sata da sam ja dobila, propao je ceo dan, propala je cela noć, jer kao, ja moram da budem tu. Znači, ne kao neko ko je baš onako divljački pristupao celoj priči, gde ja dobijam adrenalinske šokove i kao sada nikad ne bi radila te stvari, ali to je bio moj put. I sada, znaš, kao naravno da te neće baš tako lako razumeti i prihvatiti, jer moja ekspresija je bila previše radikalna za taj period. A ja toga možda jesam bila svesna, ali mene jednostavno nije bilo briga. Moja volja za tim je bila jača od bilo kakvih komentara. Jednostavno, da je neko... To si održala do dan danas, mislim, to je nekako način da... Malo sam se kultivisala, moram reći, ja sad imam probe i otprilike znam šta će da se dešava na nastupu, tada to nije bio slučaj. I jednostavno, trenutak kad sam ja počela da stvarno pravim pesme koje će se snimiti i neko posle pevati sa mnom, je trenutak kad sam ja počela da malo razmišljam. Do tada je bila previše, bilo sirovo. Sirovo, da. Jer ja izađem na binu i kao radim neki freestyle koji stvarno znam da nije valjao. Znam sada, tada sam bila iz fazona... Meni je da jaje. Kako sam ovo pokidala. A nisam, nego samo sam ja bila srećna jer sam tu. Da. To je bila cela ovaj point. Da, imaš mesto da tu energiju i to što želiš da sprovedeš jednostavno. Da. Počela sam da se kultivišem čim sam počela da pravim pesme. E onda ideš... To su te amaterske faze koje svako mora da prođe, zato što tekstopisac, bar... U mom slučaju, ja sam smatrala da ja moram da ovakvu pesmu prenatrpam svojim rečima, jer tada pesma dobija neviđenu vrednost. E, onda se dešava da ja ceo prvi album koji je moj solo, daleko je Disney, ne da matrici da diši, ne da muzici da se čuje. Od reči, da. To je amaterski pristup, ja to sada znam, to tada nisam znala, nije imao ko da mi kaže i da mi je neko rekao, verovatno bi mislila da lupeta i da sam ja u pravu. Ti, znači, ugušiš pesmu, ja sad te pesme ne izvodim jer je ono nemoguće da izvesti fizički. Jednostavno. Ali ovaj, to su kao neke te dečije bolesti ili kako se to već zove, gde ti kao ovladaš kasnije. Dobro, bila ti je potrebna ta faza da bi usledila neka druga. Jeste trajalo 10 godina to kod mene. Mislim, ja inače sporo učim
generalno u životu i onako kasnim sa sobom i vrlo sam spora i to je deo moje prirode, ali ja sada mogu da vidim kad je neko u toj u toj fazi. Jer kad ovladaš tehnikom manipulisanja pesme ili kako će to da utiče na druge ljude, osladiti se, to strašno. I ne znaš da staneš. Da, sve to put, sve to moj put gde sam ja mnogo puta pregorela, pa oživela, pa mnogo puta se razočarala, pala, pa morala da se dignem. I u celoj toj priči baš taj feminizam je meni, moj lični, pomogao da ja prkosno stojim i da baš se ponašam kao da apsolutno sam ja najveća diva. I jako znam duboko u sebi da sam mnogo puta u tim situacijama, da nisam bila u pravu, da sam pogrešila. Ali ta percepcija koju ti daš ljudima, meni je trebalo mnogo, mnogo godina da me shvate. Da, u stvari, mnogo, mnogo godina... Jel te shvataju sad onoliko koliko želiš? Znaš o čemu se radi? Vrlo je zanimljivo. Ljudi počnu da te prihvataju kad vide da imaš fan bazu koja je jaka. I onda kao... Kad vide da te određeni broj ljudi prepoznao i... Da. Meni je nešto što sam već onako, pošto nam je kao tema emisije u tom smeru, ja sam videla kako se menja klima vezano za pojavu. Moju je kada sam sa Kranšvesterima uradila Liz Taylor. Znači, do tada, ako me srpska publika nije shvatala dovoljno ozbiljno, kada su dva hrvatska ćelava muškarca stala pored mene, oni su time meni dali za druge ljude legitimitet. Da. Oni nisu meni dali legitimitet, ja sam već stvorena, došla sa njima, uradila pesmu. Krankšvester obožavam, oni su fantastični. Ali percepcija ljudi je bila ta da je kao vidiš šta zna on. Možda ovo nije tako loše. O tome se radi. E, to je ono što je mene uvek nerviralo. Kao, čeki, potrebno je neko da kaže za mene da sam cool, da bi ti... Da bi neko treći rekao onda i odobrio kao. Mislim, to je put koji sam izabrala zato što se... Tako se jedino ja osjećam prirodno, ali ja sam mogla da apsolutno uzmem mušku kao muški način pravljenja rap pesme i da budem instant prihvaćena još 2005. Naprimjer. Da. Međutim, moj put je naravno bio drugačiji, jer ja naravno moram sve da tako radim i u životu i ovako da radim, da otežam sebi, ali moj stomak nije to želeo. Znači, to je bilo, gnev bi to... Dobro, drago mi je da nije. I meni je drago zato što ja nisam osoba koja je uopšte kao joj je potrebno da bude prihvaćena. Izborila sam se ja da me prihvate, ali moji fanovi su pokazatelj da smo mi deo i dalje kao marginalizovani i da... Kad pričamo, sad si pomenula to da si mogla da ideš tom nekom muškom matricom u repu. Vrlo je prosta. I ne znam, to je jedna jednostavna formula koja može da se prati i zna se šta dolazi, mislim, ako je koristiš. Ti si ipak izabrala ovu drugu. I sad, ja bih rekla da je rep stvarno jedno od najslobodnijih polja i da može stvarno da bude jedno jako sredstvo za žensku borbu. Kako ti gledaš na to? Šta treba tebi da sadrži jedna pesma da bi ti bila zadovoljna njom? Aha, okej. Svašta. Svašta. Pre svega, meni je tekst centralan. Muzika, počela sam ja da obraćam pažnju na muziku, počela sam ja da kao doziram, ajmo da malo damo matrici da diše, ali ta neka kao poruka i to nešto, hajde da ga kažemo ovako, hajde da ga zakomplikuje, meni to daje skupoću pesme. Uradim ja da bude prosto, čisto malo da onako i sebi dam drugačije, ali ono što je na primjer, pa taj neko, mislim, možemo mi da pričamo o istoj nekoj temi, svi, ali onda ću da uzmem da ga radim iz ugla nekog koji do sada nije pokriven. Da. To je ceo taj trip.
skoro sam čitala na internetu neki članak gde je neka devojka na nekom TED Talku pričala, imala je neko predavanje o rap feminizmu i koliko je on važan ženama, i nešto je uporedila kao Me Too pokret sa rap muzikom, gde kao u Me Too pokretu su se javile žene sa svojim iskustvima ličnim i to je eksplodiralo i dovelo do jedne vrste revolucije, a u repu žene zapravo imaju baš isto to, znači ženski glasovi koji pričaju svoje iskustva, svoje stavove koji su poprilično čvrsti. Isto je to tako, mislim da je kod tebe jako važno što otvoreno pevaš, repuješ o ženskoj seksualnosti, na primjer. Eto, pomenula si Liz Taylor. Mislim, meni je to ono seksualna revolucija u svetu muzike. Stvarno, to je toliko trebalo svim ženama da se dese te pesme. Tako da, zanima me sad, šta misliš ti, zašto je ženska seksualnost i da li ti se čini da je skrajnuta iz pop kulture naročito? Mislim, ajde, zvanična edukacija tek, ali eto, ni u pop kulturi je nema dovoljno. Zašto je ona još uvek tabu, kako ti gledaš na nju, koliko je tebi važno to? Postoji, mislim, jedan određeni model od pojave pop kulture koji se dalje prati, gde će ženska seksualnost doći do određene granice, preko toga sve ne ide se, ili je vulgarno ili je degutantno. Znači, to je neki model koji je nametnut kako muškarac vidi ženu i dokle ona sme da ide u toj znači, to je dozirano. To je tipa, bit ćeš na određeni način odevena u spotu i ponašat ćeš se određeno, i to je, mislim, to je kao neka matematika. Kao neka formula, koliko neka čega formula, treba da ima, da. I ne sme to da se pređe. Kao, jer ako se pređe, to, ne znam, nije okej za ženu ili šta već. Ili tvoja uloga je da budeš poželjna muškarcima i da budeš predmet obožavanja. I to je ta cijela ta varijacija. Imamo sveticu i imamo kao... pa ne znam, grešni su, mislim, pokušavam da odem u tom pravcu, da. I i svaki oblik širenja toga je uvek onako, ja, pokušavala sam ja to kroz pesme da uradim, mislim, prirodno mi je da seksualnu svoju izražam, da. I rap mi to daje, da. I to mi je super. Mislim da je pop kultura napokon sada spremna za korak koji je nov i gde ćemo, jer mislim, mi smo imali i tokom 90-ih, kao ne znam, ono, imali smo Lil Kim i Foxy Brown i Jean Grey, koje su imale velikih, znači, to što mi kao vidimo kao krajni produkt, a ne znamo njihov put, kako su one došle do toga i šta su sve, ja znamo, ako mislim, proučavala sam ih, problema isto. Znači, one su se isto izborile za taj izraz. Da, i one su morale da se bore, da. Da, da. Tako da sam zaboravila koje nam je pitanje. Ženska seksualnost u tvojim pesmama. U mojim pesmama, na primjer, pesma Ja bi da me ti je pesma koja je, da je pre 5 godina se pojavila, ne bi bilo pogodno i zrelo tlo. Nekako se ona pojavila u pravom trenutku. Da. Pojavila se kada sam ja bila dovoljno snažna javna figura da svi kao kažu, ovo je cool. Pre 5 godina kada sam ja medijski možda slabija figura, bilo bi... Također je to bitno, to je manipulacija sa moje strane. Također je bitno koju bitku vodiš kad. Kad, u kom trenutku. Ranije, 2002. kad sam počinjala i kada sam bila besna, to je nešto o čemu ne bi pomišljala da manipulišem time. Međutim, tada bi ispucala sve u nešto... istrošila bi te teme. Da, bilo bi odjednom sada, ajde sve. Bilo bi odjednom, bilo bi nespremno i ne bi se obraćalo dobro, ne bi bilo produkcijski dobro rečeno, jer nisam bila u mogućnosti. Vrlo je bitno kad šta izađe da iskomunicira sa ljudima koji mogu da razumeju.
to su neke stvari koje naučiš u toku godina i godina kao rada i iskustva. To bez iskustva i bez, da kažemo, bez bar 50 potrošenih pesama gde ja u stvari istu stvar govorim samo dok sam stigla do ove pesme su, da kažemo, bili meci koji nisu pogađali u metu. Da. Gledala sam baš tvoje gostovanje na Balkan Info, kako se kaže, kad te voditelj pitao nešto to kao, super je bio ceo intervju, ali te on u jednom trenutku nešto to pitao kao, pa ti izazivaš, znaš, da, kao da. Svojim, zašto, ne znam, većina muškaraca to misli, da ti sad, time što si seksi, sad ti nekog izazivaš, niko da shvati da... Ne, ja sam seksi zato što ja želim da budem seksi. I zato što mi je to i prirodno. I tako se osjećam prijetno i mislim, ne znam u kakvom izazivanju sad tu. Ima i taj moment, ne možeš biti pametna i lepa. Isto vremena. to mi nikad nije bilo da. Jasno. Pogotovo što je lepota stvarno nešto što je vrlo onako... Ima toliko lepih žena koje nisu klasično lepe, da. Nego baš ta njihova specifičnost. Ta posebnost, da, je, i čini lepe. Da, tako da, to je baš onako često bilo i vezano za onako moj put. Mm-hmm. Kao, tipa, jel ona stvarno piše svoj tekst, neko njoj piše tekst. I, stvarno, da, toga bojim. To je dominantno bilo. To je dominantno bilo. Pošto, kao nemoguće da ona tako piše. Nemoguće sam, da ona da. Tako piše tekst, to je 100% neko pomaže. To je... Jeste nervirali te komentari? Da, ti jesu. Ti da. Komentari da, vezano za estetiku moju, koja se menjala tokom godina, da. Naravno, mi nisu ovaj problem i ne zanimaju me. Postoje ljudi koji samo konzumiraju moj sadržaj zato što sam ja njima ovako dopadljiva. Mm. I njih možda uopšte ne zanima, to jest ne možda, nego sigurno ne zanima šta imam da kažem. I to je okej. Okay. I tu sad ne možeš ti ništa protiv toga, to tako što je stvari. Da. To je to. Ali kada krenu da mi zadiru ono kao oko mojih pesama i kad krenu te polemike, to su onako u jednom su trenutku zalepili mi kao epitet ona ne zna da repuje. Mm-hmm. To je zato što se moj rep baš razlikuje od ono tipa klasičnog repa ili od svih drugih kao repera oko mene. Mm-hmm. I onda ne mogu da prihvate da neko je našao svoj izraz i da neko želi da radi drugačije i da ne mora da mi se sve rimuje, mada i volim nekad. I to je bilo ona ne zna da repa. I onda su mi išli na to. Znači, uvijek su išli na tu foru kao ako mi ne kažu ništa vezano za estetiku, onda kao, pa ona ne zna da repa. I to se najviše videlo kad smo Frank i ja izbacili spot prošle godine u septembru. Mm-hmm. Gomila komentara je bilo Frankiju, šta će ti ova starleta puna silikona, ona ne zna da repuje, bez obzira što je moj tekst bio podjednako jak kao njegov i dalje postoji. To su onako bili baš, to su komentari publike rap klasične na Balkanu. To sam htjela da ti kažem, to se sad skoro i na Twitteru se javila ta rasprava o pravom rapu, meni je to toliko sve smešno, mislim da ti... Postoje ti ljudi koji toliko usko to posmatraju sve. Postoje ljubitelji old school repa koje ja stvarno volim da, i poštujem. Da, zašto ti moraš onda da ni podaštavaš ostalo i da ne znam. Pa, to je, ja se sećam da je tebi, na primjer, isto bilo kad si sa Severinom snimila pesmu, da je tad isto bila neka gomila komentara. Naravno, ja sam bila... Obožavam se. Da, ja mislim ono, tipa, ja bi sa tom ženom kao gledala svaki dan, a ne snimila pesmu. Pa ono. da, to. Ali sećam se da su neki ljudi bili u fazonu, kao razočarala, znaš, kao izdala rep ili ne znam ni ja šta. Ma mislim, nikad ja nisam bila deo rep sveta, ne, da bi mogla da ga izdam. Uvek sam želela da budem svoja planeta. Da. Ja sam stvarno radila na tome da ja stvorim svoju planetu. Jer ako se ja priklonim određenoj grupaciji, onda ta grupacija od mene očekuje
neku lojalnost koju ja ne želim da dam. Ja sam vrlo sebična, ja hoću da radim po svojim pravilima i da niko ne može da utiče na mene. Ja sam osvestila to kad sam bila mala, a kamoli neću kad sam ušla u muziku sa 22. Da. Znači, nije me zanimalo uopšte. Onda sam ja napravila foru, pošto smo mi te godine nastupili na Beer Festu, da sam ja ušla u onu korpu za supermarkete, aha, veliku. Tako su me dovezli na binu i rekla, staj si se nije prodala, staj si se rasprodala. Sjećam se toga, to je bilo genijalno. Morala sam da pravim te fore, da, jer ono kao, ono, prodala se, ne, ja se nisam prodala jer moja saradnja sa Severinom je bilo čisto, lično, duhovno zadovoljstvo. Kako ti je ona kad si upoznala i to? Ja nisam nešto mnogo pevačica, da, na sceni imala prilike da upoznam, ali pre nje sam imala jedan primer jednog toliko neprofesionalnog ponašanja da sam mislila da ovo nešto je nemoguće kada sam sa njom počela da sarađujem, koliko je ona topla, divna osoba, pre svega profesionalna. Da. I nema tu sad toliko neke filozofije. To ti se vidi na primjeru kada ti je nešto pitaš, ona ti žena odgovori u roku 3 minuta, ne glumi divu. Dok tako je prethodnica njena, ono kao fazon, je davala sebi za pravo da misli da je ona mene stvorila i da sam ja njeno vlasništvo, što je meni bilo kao, kako me nisi tako ocenila, da kao ne možeš, da, tako sa mnom i da ću ja naravno da kao završim sa tobom u svojoj glavi i da idem dalje, znači ja neću nekog da čekam. Da. Tako da je to onako, to da sam ja prodala rep, Nisam mogla da ga prodam jer ja sam stvarno želela da uvek budem svoja. Ma ne, ali evo gledam sad i sad na Twitteru, to je jedna kulminacija te toksičnosti neke gde se samo gleda da se pljuje, znaš, više kao to je. Dobro, rep je uvek ali bio dobro, taj ali to je moment, i da, to je, da, to je jednostavno kao deo te kulture. Da. Ja sam uzela od te kulture ono što je meni bilo zgodno, a meni ono što je bilo zgodno je da ja kao neko ko piše tekst može da ga sprovede kroz formu koja je rap. I tu se kao možda moja afera sa rapom završava. Jer ja ću ga naravno nadograditi. Jer pre svega ja sam umetnica. Koja stvara nešto svoje, mislim. Da, ovaj, kad pričamo o to pisanju pesama, ovaj, snimila se skoro jedan hit Meni se ne ude, koji je stvarno eksplodirao. Ove, sad pratim i na Twitteru, ne mogu da procenim koji se citat ono iz pesme najviše citira, ali ima ih, ono, mnogo baš dosta, drago, svaki citat je ono, ali genijalna je pesma stvarno. I čula sam kad ti gostovala kod Hane pre nedelju dana da je originalno nisi za sebe pisala, tako? Nisam za sebe pisala, sam je kao za nekoga ko će to da peva, ja sam zamišljala tu pesmu, da su tu trubači i tako to. I ovaj, tako sam napisala taj tekst, zaboravila da postoji, pre 3 godine još sam napisala, ili možda čak i 4. I tako ja često sednem pa pišem kako bi bilo da neka druga žena to peva, a da nije Tijana. Jer Tijana može da otpeva šta god ja da napišem, a nekako za drugu pevačicu kada pišeš, to mora da bude, moraš da pratiš njenu uopšte stil i tako to. Ovo sam ja kao pisala kao opšte da može svako da peva. Igrom slučaja ta pesma je završila kod mene na kraju jer se meni toliko ona svidela, jer sam htela da sam to uradila sa nekom drugom pevačicom, to bi bila njena pesma. Taj momenat je meni probudio onako, ne sviđa mi se, hoću ja tu temu da ja prva uradim, naravno to je klasičan moj ego trip. I ali ti onda si se bavila tom temu, što ne govori u nekim drugim pesmama, u Gepeku ono isto pominješ kao brak ili ne znam šta, ali ovo je specifično jer mislim da prvi put imamo sad rečenicu tu, meni se ne udaje, da, koja onako vrlo eksplicitno kaže jedan stav i imamo je kao naslov jedne pesme. To je, da kažemo, veština pisanja koju možda nisam mogla da uradim na početku. To je ono kad ti godinama radiš, e onda dođeš do toga da možeš da ovako. Mislim, inače ja sam poznata kao neko ko se ne drži jedne teme ili kao
otvori razne teme, pa metafore i asocijacije, pa ovo, znači, moje pisanje na početku je bila takva metafizika, da to nije normalno, znači je to tek niko nije mogao da prihvati. Ovo je konkretno napisano vešto, jer nisam pisala za sebe. Onda ali dobro, rešila si. Jesi je nudila nekom pre toga? Pa jeste bilo nuđeno i onda taj neko nije to, mislim, ne skapirao, nije bio u mogućnosti da može takav tekst da i kad je odbijena ta pesma, ja sam ovako bila, ja, super, znaš, kao. Kakve su reakcije bile? Vidim po Instagramu i na Twitteru ono da su svi, i ženi i muškarci, da je baš velika reakcija. Kako se tebi čini taj feedback ceo? Feedback mi je baš dobar. Mislila sam da će biti više hejta i svazona, ona podriva naše društvo time što ženama bla bla bla. Ništa o porodične vrednosti. To, međutim, pesma je jednostavno... Videla sam ono što sam već govorila kod Hane u emisiji, publika moja je željna bila takva pesma. Tako nečak, da. Bila je željna nekog hita, jer ja sam bila zaređala, išlo je prvo ono, ja bi da me ti, pa Čikas Čolas, pa Gepekovana, pa Pevaljka, koja je isto jedna, da kažemo, jaka pesma, jest, jak tekst, međutim još uvijek nije dobila spot, pa nije ovako... Hoće biti. Nadam se. I tako da njima onako dosta više mog undergrounda i vidim ja da oni žele da im se to lepo i upakuje, ne krivim ih i to tako da sam dala. Da, ali publika je malo bila željna da se iskoči iz tih nekih obrazaca i normi koje nam se društvene nameću. I vidim ono i po Twitteru to, znaš, koliko žena je šerovala, uz kao moja pesma, konačno, znaš, kao. Da, mnogo baš mi je drago zbog toga. Baš su svi nekako te jedno čekali da se tako nešto izgovori naglas i da, znaš, kao. Ubola sam ga. Da. Mada jesam koristila, postoji kao taj neki metod, koji, ne znam da li je metod, ali ja ga kao koristim kada moram da izađem iz tog svog ličnog, kao, nego kao, ajde da uđem, tako sam i kod tvoje devojke. Devojke, no. Ja sam ušla u lik buč devojke koja je zaljubljena u straight devojku i koja pokušava da je osvoji. Znači, morala sam da switchujem moj mindset, jer ja nisam buč. I onda... Morala da, sam meni nekako... je to kod tebe izuzetno zanimljivo što ti zapravo kreiraš određene uloge, da, i određene žene, pa tako imamo i Tiffany i Milicu i ne znam koga, da, još, znači ostalih. Ti mnogo ih ima, a nekako meni je to super jer znam ja po sebi koliko ja nisam iste, koliko ja volim da se menjam i da izlazim iz uloge u ulogu i to stvarno volim kod sebe, da je zapravo više žena i u jednoj ženi, ja to nekako tako gledam, stvarno svi imamo više identiteta. Imamo i sad neke otkrijemo nešto mnogo kasnije, neke nikada žive u tebi. Ovo je čisto moj trip jer se ja ložim na pisanje i onda to je taj dramaturški pristup tome. Da, rađenje likova i toga, da. Kao bukvalno kreiranje, kao postaviš skelet, pa mu daš meso, pa obučeš. Tako sam i Antifa kučke uradila. Tako sam uradila onako dosta i tog dizel baticu sam uradila isto na tu foru. Izmaštala sam ga kao ono profeministički. Znači, uzela sam neki kao stereotip i onda mu dodaš nešto što je momenat koji je šokantan, da je u sklopu ličnosti njegove, da je on ono kao društveno osvešćen i feminista i tako dalje. Da se vratimo sad na ovu pesmu Meni se ne udaje, moramo još da pričamo o njoj. Može, može. šta ti misliš, koliko
koliko žene danas još uvek trpe te neke društvene uloge koje im se nameću? Dakle, koliko im se to, koliko im društvo zamera i stavlja ih u neke kalupe ukoliko to nisu udate, nisu rodile decu, nisu, ne znam, ne žive sa partnerom ili, ne znam, ima hiljadu tih nekih stereotipnih kalupa u koje kao ako nismo smeštene, ne valjamo. Da, ne valjamo jer smo onda opasnost i onda ne znaju kako da se odrede prema nama. Mislim da je ženama u manjim mestima mnogo, mnogo teže nego ženama koje žive u Beogradu, mada i ovde naravno ima toga. Da, i ovde toga, ima tih svega, ali slažem se da je u manjim. Ali mislim da je ovi ženama koje definitivno žive u manjim mestima to mnogo, mnogo, mnogo teže. I u neku ruku mi smo privilegovane dosta. Em što smo se mi mentalno izborile da budemo okej sa tim, em zbog tih nekih drugih spoljnih faktora, zato što ja sam izabrala da budem javna ličnost, ja sam spremna sad da mi se desi medijski linč, to neće nešto mene sad posebno pogoditi, da. Navikneš se, ali nije svaka osoba spremna da bude, znaš, kao... Ljudi žele da budu prihvaćeni u okviru zajednice, mesta, grupe. To je ljudska potreba. Ti nisi uvek spreman da budeš ono tipa izopšten ili čak, to bi bilo malo ovako radikalnije, ili čak da ti se prigovara. Ljudi nisu spremni jednostavno. Da. Neki jesu, neki nisu. Tako da to šta se od žena očekuje i kada se očekuje i taj tajming koji se njima ne dozvoljava. Tajming kad sam ja upisivala fakultet za mene nije bio dobar tajming. Ja bih ga upisala sad. Ja tad nisam bila spremna. Ali to se očekivalo od mene. Očekivalo se svašta nešto, a ne kad sam ja spremna. Mislim, ja dosta kasnim za stvarima koje se dešavaju u svetu. Znaš, i sad, ja sad moram da forsiram sebe da bi stigla to, da ne bi bila, ne znam, ono, da me neko drugi ne prešiša, mislim, vrlo je stresno. Tako da, stvarno, je... Meni je jako zanimljiv termin pokvarenica, to moram da kažem, zato što on mi nekako dosta opisuje sad u ovome što smo pričale, nekako on mi je onako dosta jak. Šta bi ti opisala, kako bi ti definisala ko su pokvarenice? Pokvarenica je prvo, okay, ovako spolja kao gledano, kao forma reč koju niko nije koristio, ili jeste, ali ja sam je... Ti si dobra. Definisala kao moju, brendirala kao moju namerno da kada čuješ da znaš ko je, kao i što je lokal beogradizam. Da. E, to je to. E sad, ja sam naravno osmislila koje su te žene. To su pre svega dobre žene, to su dobre duše, ali to su žene koje su opasnice, neviđene, koje neće trpeti da ih neko tu smara ili, ne daj Bože, maltretira. To su žene koje su osvestile svoje potrebe i to su žene koje gaze štiklama po betonu i hodaju samouvereno. To je to. Tačka. Da. Dobre, reci mi, baš u ovoj pesmi Meni se nude, sa tobom peva tvoja sestra koja često te prati i često peva zajedno s tobom. Pa more. Da, eto, kakav vam je odnos? Koliko tebi znači ta saradnja sa njom? Baš ste onako vas da je onako sisterhood power, meni je to super. Tako je, ona je neko ko je morao da bude od početka tu, kad je bila mala, ja sam je vukla po žurkama, ona je išla i na demiju sa mnom i u dolar je sa mnom išla dok je bila u srednjoj školi. Ona je prvo skroz drugačija od mene. Ona je više muzičarka, njoj je tekst cool, ali ne mora, hoću da lepo zvuči, hoću da je fina melodija i ona je neko koja mora u godinama da pristane na moje razne faze, da bude deo toga. Naprimjer, kad smo radili pesmu Roze tašnicu, Tijana je samo rekla, meni se ovo ne sviđa i ovo neću da pevam, zato ja pevam u pesmi.
i umela je to da kaže, meni je ovo glupo, ja ovo neću da budem deo toga, ali je nekako morala po sestrinskoj dužnosti, jer ako ona nešto neće, pozovem tatu i kažem, tata, Tijana neće, Tijana neće se pojaviti u toj emisiji, jer nju to smara. Ona u tom periodu studirala ovaj poljoprivredni, nekako je ona ta odgovorna osoba koja kaže, ja imam vežbe od 8 ujutru do 8, uveče ni na kakvu probu ja ne dolazim, radite bez mene, a ja sam neko koje fakultet stavljao na poslednje mesto i ako i se meni pogodi da je meni ispit dan kad je meni i nastup, ja se ne pojavljujem na ispitu jer moram da budem kao sveža za nastup. Što mislim da je sad bilo glupo, ali dobro. Tako da je ona jednostavno svoje prioritete u tom trenutku imala, završila, kad je završila, priključila se i nekako je tu jer mora da bude tu. Mislim, ne, naravno... Ne, meni se skroz ono prirodno sve i kad se ona pojavi i kad krene da peva, mislim, svi su već i navikli i zavoleli je da. I ona stvarno ima skroz drugačiji glas i nekakon senzibilitet je drugačiji. Druga energija, da. Drugačije shvata svet. Mislim, ona živi na nekoj svojoj drugoj planeti, ona, mislim, mi se slažemo oko mnogih stvari, ali ona je meni, ja sam njoj toliko nerazumljiva po nekim ključnim pitanjima, kako doživljamo život, karijeru, ljubav i tako to. Koliko je razlika između vas? 5,5 ili 4,5 godine. No, to mi je uvijek bilo, mislim, 5, pošto sam ja u oktobru, ona maj, pa je kao 4,5. I nekako je, znaš, lakše meni bilo da je ona moja krv tu sa mnom i da ostane u okviru porodice, pa čak i finansijski, jer da ja sad sam tu sa nekom drugom kao devojkom koja nije moja krv, ne bismo mogle da uspostavimo takav odnos pa da funkcioniše tako. Pa tu vrstu verovatno otvorenosti i nečega, stvarno da. Ne. Ovo je ovako, znaš, mi kad smo radili pesmu Hakerka, Fakerka, nekako Tijana je imala viđenje te pesme skroz drugačije. I onda moj trip te pesme je bio, molim te, pevaj ga tako nisko dole, što njoj nije prirodno. Ona je to pristala zbog mene, ispostavilo se da ja nisam u pravu, da je njeno viđenje pesme je bilo bolje, da bi bila hit pesma da je bila tako. Ali to je to, ona je meni morala da kao poveruje, jer sam ja kad sam pisala tekst imala u sebi... Imala viziju koja se ispostavila da to uopšte nije dobro. Znači, ja sam upropastila pesmu, ali, znaš kao, ja nisam to tako znala da će to tako da bude. I sad zamisli da sam nekoj drugoj devojci to uradila, da. Mene nema u pesmi, ja sam ugluvim u spotu da pevam, što je u stvari najbolje snimanje spota ikada meni, jer sam ugluvim da pevam, strava mi je. I sad zamislim da sam nekoj drugoj devojci kao upropastila pesmu, pa izašla bi iz benda i kao odma, ovako, ti ne mora da bude tu. Da. Pozdravljamo je sad ovom prilikom. Da, pozdravljamo ti jednu. Da, htjela sam i nju da zovem, ali mali ovaj studio i onda rekli su mi da je bolje da imam jednu sagovornicu uvek, tako pitanje da zna je da je bila. Pristala da, evo sad kad si mi rekla, da. Smara, ona želi uopšte da, ko, šta imam da kaže. Da. Mislim, ona ima puno toga da kaže, ali ona neće. Da. Kao, ti si pisala tekst i priče o tome. Još jedan od tvojih zaštitnih znakova je kostimiranje, oblačenje u spotovima, na nastupima i meni je to genijalno jer ti pokazuješ tu koliko si zapravo slobodna, dakle kako možeš da budeš ko god poželiš i oblačiš se jednostavno kako se osjećaš u datom trenutku, pretpostavljam. Ne. Ili kako? Je to baš šta tako. Šta tebi predstavlja to oblačenje i kostimiranje? Ok, ja sam svesna... I dregovanje, ti ga često ja zoveš dregovanje, da. Ja sam svesna koliko je to bitno za scenu. Vordelja i ja, toliko smo ono... Da, vi ste izvežbani tandem skroz. Toliko smo mi to puta radili da sam ja čak i sad naučila neke stvari vezano za to. Ja imam svest da je to bitno. Ali nije to da je to meni nešto... mislim, ja uživam u tome, ali to nije stvar... da se ja osjećam tako da se obučem za taj nastup, jer meni se možda taj dan ne nastupa, a pogotovo ne utegnuta. U korsetu nekom. U korsetu nekom, da. To je više moja žrtva da
i sam ja svesna koliko je scenski nastup bitan i koliko rime baš zvuče i ti preneseš ljudima kad te vizualno gledaju ili sa spotovi kad su u pitanju nastupi, jednostavno je to jako bitno. Da, to je deo tog identiteta, da. E sad, ja sam zbog toga što sam stvarno imala privilegiju da radim sa i profesionalnim ljudima, tu pre svega mislim Dragan je neko ko je kao art direktor, osim što radi make-up, on ima tu jednu fantastičnu viziju i ima taj, znaš, ono, devica, profesionalno, ono, do detalja sve, da, sve osmišljeno. I onda, jednostavno, kad neko zna, ja naravno da pustim, i onda meni taj deo posla ne moram ja da ga radim, ja ću da ga iznesem, jer kao ispostavilo se da mogu da iznesem i taj sadomazo, i casual, i pola-pola, i ovaj i onaj, i volim jer je dinamičnije. Uniforma je bitna ta, ti obučeš to i ti odeš da radiš posao, kao što ljudi koji nose uniformu. Različite uniforme, ne? Da. Meni je zanimljivo što to zoveš dregovanje i jeste, mislim, to dregovanje. Jeste dregovanje, potpuno postanem, mislim, druga. Transformacija, da. Da. Šta misliš inače o drag kulturi u Srbiji? Evo, vidim sve popularnije, sve su ove žurke popularnije i vidim sve više mladih kao to prihvata i to im je cool i meni je to stvarno jedna super stvar. Kako ste tebi to čini? Praise be. Da. Gledala Hands Me Tail. Da. Hands Me Tail. Drag kultura u Srbiji postoji jako dugo, bila je, da kažemo, underground kada se otvorila prilika da šira da šire grupacije, ovi čak to mogu da prihvate, znači počeli su da budu, da kažemo, vidljiviji i jako je bitno i ja se najbolje provedem kad odem na tako neku žurku. Oni su toliko kreativni, oni toliko, ja sam, moj nastup je mala beba u odnosu na njih kad oni, na primer, imaju neku pesmu gde sad se spominju neke zemlje, a oni ovako razvuku kartu sveta i uzmu štapić pa pokažu. Jeste to jedna pesma u pitanju, ali to je osmišljeno. Ogroman trud, stvarno, i kreativnost. Znači, stvarno, ja znam kako je to. Ajde ti sada namestiš frizuru, ajde ti sad našminkaš se, mislim, ajde ti sad obuci se. I onda, znači, često imaju ono nešto, 3-4 outfite, jedan da, iz drugog, pa skineš, čuda, perje. Pa ono, mislim, treba nositi sve to. Mislim, treba izneti sve to. Znači, ti se spremaš, ne znam, ono, kao 4 sata i nakon 4 sata tek počinje šou. Da. Veliki respekt i kao, ja, znači, kao, mogu da ih, znači, ja se ne spremam 4 sata, ali kao, čekaj, wow. Ništa, Ivana, hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi. Nadam se da ćemo pričati još nekom drugom prilikom. Za kraj, eto, možeš da nam kažeš sledeći nastup, gde možemo da te slušamo, gledamo. Zapravo, kad se graduje sledeća žurka, je li tako? Front Woman, Zvuk Beograda. Jedan vrlo, vrlo lep festival. 4. oktobar, čini mi se, da. Znači, kad se grad, nastupa Kez i nastupa slovenačka umetnica, pomozi mi. Kukla, da, koju kukla moram Kišerović, da googlam i da vidim. Koju sam rekao da moraš da vidiš, moram jer da, je da vidim. Nešto je novo i sveže što se pojavilo, ja sam je skoro videla i eto, jedva čekam da vas gledam sve tri. Ima da bude oktober. Super. Biće super zezanje, da, tako da se vidimo 4. oktobra. Vidimo se. Vidimo se, ćao.